Sećam se, pamtim i ne zaboravljam. Nedaće teške, sve one muke nemaju meru. Kada su onako sramno, onako jadno i bedno udarili na nejač, na svetinju i na našu pravoslavnu veru. Sećam se, palili su istoriju, rušili zdanja i sve što su Srbi godinama pravili. Kinjili žive, ubijali mrtve, rušili crkve i groblja skrnavili. Sećam se, vade im kosti iz grobova, pa ih nedužne po njivama seju. Kao da nismo dovoljno rasejani, bezbožnici mira ni mrtvima ne daju. Proklinjem seme njihovo trulo, zlotvori pusti prokleti bili. A nije im malo što su nam tada jadne mrtve 2 puta ubili.